Ali ako poljoprivrednici ne mogu da dođu do odgovora, zašto vas greje nada da ćete vi kao narodni poslanik i budući član odbora za poljoprivredu moći da dođete do bilo kakvih odgovora? Ja ne kažem da ćemo mi doći do te adrese i u Skupštini. Mi ćemo se boriti, bit ćemo glasni, podićemo tu temu na najviši mogući nivo. Mi ćemo postaviti ta pitanja. Ja sam spremio set stvari koje ću tamo da pokrenem i nekoliko predloga zakona će biti također optuće sa naše strane. Postavili smo više desetina pitanja odmah vezano za ove proteste, vezano za ove ljude koji se bave poljoprivredom. Cena mleka, cena svega toga što ide, što je bitno, podićemo. Nadam se da ćemo imati mogućnost i kada postaknemo te sve teme, da se to vidi na nacionalnoj televiziji, ako ništa drugo, imamo taj direktan prenos na RTS-u 2. Ljudi će to čuti. Nadam se da će biti malo otvorenije i nadam se da neće postojati momenat da taj ministar tamo u Skupštini ne može da povegne od toga. Da će morati da odgovori na ta naša pitanja. Naravno, suština je i da te ljude, osim što ih viđamo ovde u studiju, meni će biti čast i zadovoljstvo te ljude da pozovemo u Skupštinu. Da dođu tamo da budu naši savjetnici. Da razgovaraju sa poslanicima i da nas upute šta je to ono što je gorući problem u poljoprivredi, a da mi kao njihovi narodni predstavnici u Skupštini evociramo te teme i borimo se da se reše. Jer njemu čoveku ništa ne znači ako ja sad sa njim razgovaram i ja ga razumem, ali od toga nema ništa. Njemu čoveku treba da se reši problem, ljudi. A mi mislimo da narodni poslanici treba da rade na tome i ako ova država ne bude slušala narodne poslanike i ako nemoguće narodnog poslanika da uradi to za svoje ljude, tačnije za ljude koji su im se obratili, da im reše te probleme, onda ćemo imati disfunkciju sistema i imat ćemo onda jedan drugi problem koji ćemo gledati kako ćemo rešavati kasnije.